Dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. 10 časova i pravo vreme da popijemo još jednu jutarnju kafu, da vas dobro informišemo, ali zašto da ne i da vas zabavimo na neki način, obzirom na to da je stvarno jedan kišan, tmuran dan, pa verujem da će informacije koje imaju moji današnji gosti i te kako na neki način da vas raspolože. U prvom delu emisije meni se već pridružila, nešto kasnije ćete vidjeti i vi. Gospođa Ljiljana Bulatović, ona je biograf generala Ratka Mladića, ali od skoro i pukovnik kozačke vojske. O tome ćemo svakako pričati u nastavku emisije. Ona nam donosi mnogo interesantnih i dobrih vesti. A od 11 časova pa sve do podneva pridružit će mi se gospodin Aleksandar Šapić, koji je kandidat za gradonačelnika Beograda i predsednik opštine Novi Beograd. Ja mislim da je to i više nego dovoljno razloga da ostanete uz program naše Balkan televizije, jer kao što znate, volim da napomenem, mi smo televizija istine i na ovom programu zaista možete čuti isključivo istinu. Da ne bih ja mnogo dužila, evo da poželim ovako i sada zvanično pred vama dobrodošlicu gospođi Ljiljani Bulatović. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našla. Kako ste? Odlično. Odlično. Da. Sad ovako ja sam rekla zvanično, da smo se mi i tekako dosta ispričale i u šminkernici, ovako i iza kamera. Evo ja bih voljela da, rekla sam, donosite nam zaista lepe vesti. Rekli ste da je naišao neki talas dobre energije, pozitivne energije, borbe za istinu, je li tako? Tako je. Radi se o projektu za istinu. Ja sam, dakle, baš u nekom pozitivnom trenutku. I čini mi se da se nešto dešava pozitivno na ovom planu borbe za istinu. Čini mi se i da je to od trenutka, odnosno od vremena donošenja presude generalu Ratku Mladiću. Kao da se nešto preokrenulo, kao da se narod, trgli su se neki ljudi. U atmosferi se nešto desilo. Posvetili su pažnju temi šta je to istina od svega toga šta se tamo pročitalo u Hagu, a ja sam tad tamo bila sa jednim malim brojem naših ljudi. Mislite na konačnu presudu, je li tako? Ne, to nije konačna. Srećom, to je prva presuda. Sad se piše prigovor i naš tim odbrane ima zahtev da se ta presuda u stvari vrati na... Ne bih rekla poništi, ali da se ta obrazloženja da se zamene istinom. Dakle, dok smo bili tamo, to je jedna divna, dramatična priča. Dok smo bili tamo, preživljavali smo u Hagu za vreme čitanja presude i za vreme svega toga što se dešavalo. Iza vrata i oko tribunala, oko zgrade tribunala. Nekako je u meni raslo jedno nezadovoljstvo svim što sam do sad učinila. Svim. Činilo mi se da je to zaista ipak od malog efekta. Jer te istine koje su složene u tih mojih 6 knjiga o generalu Mladiću, odnosno o vojsci Republike Srpske, o svemu što se dešavalo od 90-ih pa do danas godina, tu su složene sve činjenice, sve istina koje su apsolutno protivne onome šta se taj takozvani sud istine i tako, mislim, u Hagu, na osnovu čega je presuđivao godinama našim sjajnim borcima, a vrhunac je sad došao kod generala Mladića. I to je nešto što je i rezultiralo kad je pročitana presuda, a pre toga je bila i ona drama kad su pokušavale te nesrećnice, takozvane majke, da na mene nešto. To im je valjda poslednje ostalo da fizički nasrnu. Taj trenutak kad smo se vratili u prostorije odbrane, ja sam odjednom u stvari osetila tu iskonsku potrebu da se zakunemo. Dobro. Da se zakunemo. Jeste li uradili? Molim? Jeste li to učinili? Jeste. Izvinite, jeste. Ja sam rekla, ajte da se zakunemo. Da ćemo posle ovoga, mi koji smo ovde, da se potrudimo da napravimo jedan projekat za istinu.
ne da bismo se sporili sa onima koji su presuđivali, oni koji su doprinosili da se to presudi. Eto i ta nesrećna Nataša Kandić koja je u ovom trenutku kandidat za Nobelovu nagradu. Ja kažem kakva nagrada, takav i kandidat. Jer ako je posle Clinton ili ne znam koga sve, što ne bi i Nataša. Znači, mi smo u tom trenutku, ja sam rekla, ajmo da se zakunemo i sad, ajde, šta je bilo, Ljiljana? Ja sam rekla da sad to uradimo. I od tog trenutka do sad, juče se, dakle, desilo jedna stvarno dobra stvar. Ja sam jako, neću kažem ponosna, ali jeste, baš sam zadovoljna i počestvovana što je taj projekat, taj moj projekat, taj naš projekat prihvaćen zvanično od Republike Srpske. Predsjednik Dodik je upoznat ranije, ovdje postoji njegovo predstavništvo, tu smo imali juče jedan odbijan razgovor i to je prihvaćeno da se u narednom periodu naprave teme o kojima će govoriti na naučnoj bazi ljudi koji do sad i nisu govorili, mada sad počinju da se javljaju neki koji do sad nisu pisali, valjda im se čini da će sad dobiti novce za to naknadno. Sad to postaje popularna tema. Dobro, Ljiljana, ali sve ima svoju težinu. Ja mislim da i gledaoci i vaši čitaoci odlično mogu da poznaju. To je tačno. Nemam ja ništa protiv, jel Bog dao, pretpostavljam da se služili dokumenti, ali nije važno. Važno je da se, znači, ispoljavaju sada. Dosta se uglavnom ćutalo. I to je, juče smo se dogovorili da to što smo zamislili, to će biti naučno-praktične sesije, odnosno okrugli stolovi, na kojima će se govoriti, i ja već imam taj jedan krug naših konsultanata, jedan krug uski našeg autora, i mi ćemo sad da u stvari napravimo izbor onih tema koje su najznačajnije za prepoznavanje istine o temeljima stvaranja Republike Srpske, odnosno temelj borbe za istinu. Niko do sad nije još uradio pregled činjenica o borbi, o nastanku borbi i rezultatima borbe Vojske Republike Srpske. Ja se radujem što je istovremeno se u Republici Srpskoj organizuje, i tu imam tako posebno zadovoljstvo, Udruženje ratnih vojnih starešina. Oni će u maju da imaju okrugli sto na temu uloga Vojske Republike Srpske u oslobađanju, odnosno u borbi protiv okupatora na srpski narod. I ja sam tamo dobila temu da uradim uloga i delo generala Ratka Mladića. Znači, najviše što sam mogla poželjeti to je da na takvom skupu gde će biti generali, gde će biti ratnici, znači to je sad ovako prosto, otvara se sve to. A ovo što ste pomenuli na kraju samo... A to mi ćemo nešto kasnije da čujemo gledalce, ali može? Da, može, može. Dobro jutro, poštovanje. Evo naš prvi gledalac za ovo jutro. Dobar dan i moje ništa manje. Kako ste? Pa dobro sam, mada sam malo plačila. Prvo što sam došla sa onkologije, sam bila na kontroli, sve je u redu i tako dalje. Ali kad god sam pričala o Ratku Mladiću, navilo mi suze na oči. I želim da pozdravim ovu divnu gospođu koju bi strašno volila, a ja kad nešto strašno poželim, to mi se i desi, ne odmah naravno, ali posle određenog perioda tako se nameste kockice da koga želim da upoznam, ja ga zaista i upoznam. Strašno bi volila da ju upoznam, jer to je jedno predivno stvorenje. Mogu slobodno da porodim sa Ratkom Mladićem, samo što je Ratko srce moje bolestan i što je doživao i preživao sve to što je preživao. Da joj se zahvalim za svu pomoć
jer imam utisak, da me pogrešno ne shvatite, ja mislim da nećete. Svi su oni nešto pomalo radili, ali ova gospođa, ja ne znam da li je neki rod sa Ratkom Mladićem, i da jeste sasvim sve jedno, ako nije još i bolje. Mislim da niko za Ratka Mladića, sem njegovog rođenog sina i ove gospođe, nije više učinio, uradio. Ja mislim da ona diše zajedno sa Ratkom Mladićem i da... A što se tiče Haškog tribunala, tu nemam zaista nikakav komentar. Nataša Kandić, mislim, verujte mi, ja nisam ni ratoborna, ni ništa, ali mislim kad bi je srela negde u gradu, da bi je razbila kao sliku. Neka me sad hapsa ovog momenta, to bi rekla i na televiziji, da se javno tako pojavim, zato što je ta žena bez, nemam komentara, stvarno. A što se tiče Ratka Mladića, srce moje kad su ga uhapsili, to nikad neću da zaboravim, i kada je prvo pojavljivanje kada je bilo, i kada je rekao da je rođen na čisti ponedeljak, 41. Oni nemaju pojma, naravno, ni šta je čisti ponedeljak, ni šta je post, ni šta je, Bože mu prosti, ni Bog, ni ništa, pošto je to zapad, to samo, ja se njima divim što se posla tiče, oni su u redu i zakona, u smislu poslovanja. A ovako ovo, to je sud koji, uopće sve te zemlje zapadne, pa ne kažu naši stari, ovi belosvetski. Da. Recite mi, da li imate možda neko pitanje za moju gošću? Imam pitanje, jedno jedino, ako uopšte može žena da mi odgovori, odakle joj tolika snaga? Ja je imam zaista, ali imam utisak, neka je Bog čuva, neka je da zdravlja, 100 godina da živi. Odakle joj tolika snaga? Tu su ale tamo. Tu su ala, kako se kaže o stari ljudi, gomora i čomora, ne zna se, zlogate loše majke, odakle joj snage i svaka joj čast da se bori ovoliko, jer ovo je zaista velika stvar. Tu će nažalost da se vidi, i sad se vidi, ali će se viditi još više jednog dana, ali treba izdržati. Dobro, hvala vam mnogo. Puno vas pozdravljam, volim oba dve, voditeljku, mislim, došli ste do savršenstva, mogu vam reći. Mislim, to zaista mislim, jer na kraju kraja vaša televizija je istina i tu treba da govore ljudi koji pričaju i govore istinu, a ja govorim istinu. Puno vam hvala, svako dobro vam želim i samo napred. Hvala i vama, hvala, doviđenja. Toliko reči hvale, ali zaista žena naša gledateljka je primetila jednu, zaista, da li je to istina zapravo, pitaću vas, da se stiče utisak da se o generalu Mladiću zaista brine isključivo njegov sin Darko i vi, svako na neki svoj način, ali da li je to istina? Pa, tako smo se nekako eksponirali tom svojom energijom. Darko po svojoj poziciji životnoj i po vaspitanju, naravno. A ja po vaspitanju, što se tiče i generacijski, što se tiče naše srodnosti, on je svojevremeno rekao, kad sam bila i u pismu, da smo nas dvoje braća blizanci. I to kao da jeste u stvari tako. Potpuno smo slični. A ono što drži energiju, to je ta čista energija, čisto opredeljenje. Kod njega nema da ili ne, možda ili ne. Nekad je to drama opredeliti se tako za da, a ovo ne. Ali to je ta... Odlučnost, jel? Jeste. On je tako vaspitan i to u vojnom, u komandovanju ima značaja posebnog. U ovom mom poslu ne mora da ima, ali ako se opredelila, kao što sam se opredelila da ja samo tražim činjenice i da objavljujem kako god se uklapale ili ne uklapale u aktualni neki trenutak, to je i to je godinama tako. Ali to je stvar vaspitanja i nekog
kad kaže on brat blizanac, mi smo rođeni tamo u gorštačkim tim krajevima. On je rastao bez oca, ali imao majku žestoku. Ja sam rasla bez majke, a to je malo ipak teže. A sam rasla u mom društvu. Mene je uvek moje društvo negovalo nekome. 50% me baš onako voli i poštuje, 50% ne može organski da me... Mislim, teško im pada. Odlična raspodela. Jest. Znači, to je nešto što... ja sam generala, evo sam baš gledajući ovu knjigu istine, našla tu knjigu, jel imate, evo, to je prvi put kad smo se general i ja sreli, to je 94. godine u njegovom štabu. Da zamolim kolege da zoomiraju ovu fotografiju. Znači, dok to bude, ovo je 94. godine. 94. jeste, to je to. I od tad ja objavljujem sve što je rekao, što je meni rekao, što je napisano o njemu. A iskreno da budem, nije napisano mnogo lošeg. Više su govorili loše. Više izrečeno, jel da? Jeste. Drugo, nisu govorili, nego su dodeljivali presudama lažnim. Strašne stvari su dodeljivali da je, evo, na primjer, Markale. Oni obeležavaju dan danas Markale kao pod optužnicom da su to učinili srpske snage, što nije istina. Dokazano da nije. Trnopolje nije istina, ali oni i dalje rade to. Znači da je javno mnjenje pod okupacijom laži. Eto, to je otprilike to. A u ovim knjigama mojim, ja stalno držim, podnosim raport komandantu. To je... I sad sam čitala i gledala radeći na ovom projektu za istinu. Ja sam vidjela da je on 92. godine, znači 93. u aprilu dao izjavu o tome šta se dešava i šta će se dešavati i ko je otkuda krenuo na srpski narod, na Republiku Srpsku, i tu počinje da priča o Srebrenici. Znači, on tad nagoveštava da su, šta se dešava, istinu, na koju niko nije obratio pažnju. Na koji način? Kako? Evo kaže, poznato je da su muslimani u rejonu Birča, konkretno i u okolini Srebrenice, uništili više od 100 srpskih sela i ubili oko 350 Srba iz tih mesta i okoline. Najveći broj stradali su starci, žene i deca, civili i... To je intervju koji je dao Biljani Đurđević i kaže, rekao sam generalu Morionu da je grupi terorista oko Nasera Orića iz Srebrenice u polaganju oružja jedini spas. Jedino to nisu dozvolili ni međunarodne snage i dan danas taj zlotvor važi kao junak muslimanskog naroda. A onda on kaže, srebrenički muslimani ne samo da su otvarili vatru na humanitarni konvoj, nego su u potpunosti nastavili borbena dejstva u okviru njihove ofanzive, koja teče pod nazivom korak po korak do intervencije. To je politika bila Alije Izetbegovića i ljudi oko njega, a u tom krugu oko njega najbližem bio je njegov sin Bakir, koji je bio u stvari njegov ne samo izvođač, nego i savjetnik. Znači, ono što je važno, to je da on govori vezano za Srebrenicu, pošto je to ključna, ključna optužnica, a oni nisu uspeli, sad su dali izjavu posle predonošenja presude, zamenik ili pomoćnik tog glavnog sudije, da oni nisu imali, što mi znamo, da nisu imali svedoke za dokazivanje tog genocida u Srebrenici. Dakle, sami priznaju po donošenju presude da to što oni... Ali znamo i šta je po definiciji genocid i to nekako... To njih nije briga. Oni mogu da ih nije briga. Mi možemo da pričamo istinu, a njih nije briga. A nigde nije briga za istinu. Ali ne može baš tako. Zato sam ja... U ovom projektu insistirala na tome i složili smo se da moramo da angažujemo međunarodne naučnike, ne nepristrasne, jel?
Da. Na neki način. Da, da, da. Ljudi koji su se bavili naučno događajima, znači ne oni koji su držali neke govore tamo vamo, jer svaki govor je ipak na neki način naručen i to, nego naučnici. Postoje ti lordovi, dom lordova u Londonu na kome se govorilo o Srebrenici, o genocidu. Lordovi kažu da tu nije bilo genocida. Dakle, nije to sad samo, ne držimo se mi Srebrenice samo. Mnogo veća je opasnost za srpski narod to proglasiti narod genocidnim. Znači, sve od prvog trenutka kad su počeli da se bore za goli život, za opstanak, kad su prvog svata ubili, kad su zaklali prvu nerođenu, da kažem, bebu, to je učinjeno sve za istoriju. Sve su radili smišljeno, osmišljeno i na sve to je ukazivao general Mladić u svojim izjavama. Pod njegovom tom izjavom, pod tim njegovim saznanjima je i odbijena Vensovenova mapa. Kad mi danas kažemo Vensovenova mapa, znači i ne znači ništa. Ja ću da vas prekinem samo na kratko, uključimo gledalce da ne čekaju, ali pripremit ćete mi odgovor na pitanje šta je ta mapa, obzirom da mnogi ne znaju. Malo da im približimo. Ali pre toga vi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. U programu ste, izvolite. Pozdrav za vas i vašu gošću. Hvala, također. Na početku da izrazim divljenje gospođi koja se usudila da se bavi tim što se bavi. O genocidu, vrlo kratko, zna se šta je genocid po definiciji svojoj samoj, znači istrebljenje jednog naroda. To se tamo sigurno nije desilo, jer da se to desilo bili bi pobijeni i žene i deca i tako dalje. Da ne pričamo mnogo o tome. Političko suđenje generalu Mladiću je očigledno i o tome toliko. Samo sam nešto hteo da vam sugerišem. Izvolite. Ne znam da li se bavite istražiteljskim novinarstvom ili ne. Vi lično. Jeste, da. Na voditeljku. Da. Pa mogli biste malo da zagrebete po tim javnim preduzećima, tu se svašta radi. Na šta mislite tačno? A to je sa druga tema. Na šta tačno mislite? Pa na tendere, nameštanje poslova, malo pa idite po distribucijama, po železnici, da ne nabrajem. Gledajte nas u ponedeljak, bit će nešto na tu temu u ponedeljak. Dobro, dobro, izvinite, ja samo sam teo da kažem to i ako bi mogli da pozovete nekog iz aktualne vlasti pa da ukrste koplja sa... Zovemo mi, ali neće oni da dođu. Neće da dođu. Neće, zovemo. Puno pozdrava. Ja bih voljela da se malo tu sukobe u studiju, ali nažalost to nije moguće. Hajde da... nekako, dobro, gospodin je zapravo donio, izneo svoje mišljenje i uputio pohvale, ali hoćemo li da objasnimo? Dakle, to je bio pokušaj u Grčkoj i to je bila čitala šefovi srpske vlasti, pa onda bio je i predsjednik Karadžić, bili su, oni su mislili u najboljoj nameri, međutim, da se podeli, da se zaustavi rat i da se podeli Bosna i Hercegovina po nekim njihovim crtežima i granicama. Međutim, onda je general Mladić, kako ga je Bog dao, uzeo mapu, a zna istoriju valjda bolje od svih istoričara. Onda je govorio gde se šta na taj način otuđuje od srpskog naroda, što je temelj naroda, temelj postojanja. I posle toga je u stvari odbijen predlog. Svi su bili ljuti, svi su bili razočarani. Međutim, ono što je istina, to je da je pre toga da politika nije učinila šta je učinila, mogao da se prekine rat na samom početku, 1992. godine, jer je Mladić imao jedan ratni plan i to postoji, da se bez borbe, da se vojska ne izmešta iz Sarajeva i sad su to već druge teme. Ali to su teme koje ćemo mi da obradimo već u prvom poglavlju, u tom prvom delu projekta, jer računamo da ćemo imati tri okrugla stola naučna, gde ćemo govoriti gde je tu sukob politike i vojske bio u ratu, koje je sve od političkih faktora uticao, kako je bio, koje su to
sprečeni uspesi vojne doktrine generala Mladića, kojega poštuju u čitavom svetu. On ima priznanje i od Američke akademije, u Rusiji, da ne govorim. Znači, jedna od tih tema će biti ta koja će nam objasniti kako od samog početka, u stvari politika, u stvari ta muslimanska, ta ratna, da kažem, muslimanska ideologija, taj Ali Naum koji sad Erdogan sprovodi vrlo pametno, mislim, lukavo i uspešno zajedno sa Bakirom, da se tu napravi ta jedna zelena transferzala. Nikad zaboraviti nemojte, zelena transferzala je osnov svih ovih ratova koji se sad proizvode. Znači, da se to agresivno muslimanstvo, ta okupacija i poništenje pravoslavlja, da se to sprovede sve tamo do kraja, u svetu u stvari. Što se tiče Evrope, sa migrantima su u velikoj meri uspeli. Tu se sad neguje na razne načine. I sve to, znači, moramo da stavimo da se naučno pokaže koji su to elementi osnovne borbe protiv srpskog naroda, protiv pravoslavnog srpskog naroda, i kud to ide. Znači, analiza i u okviru toga zašto je osnovan Haški tribunal. Nije on osnovan na kraju rata, nego na početku rata. Znači, on je u igri od samog početka. I prva tema će sigurno biti osnivanje Haškog tribunala. Hoće li biti možda nekih iznenađenja? Obzirom na to da zaista eto i kroz vaše knjige i kroz raznorazna dela, na neki način oni koji žele da spoznaju istinu, to su i učinili. Ali hoće li se možda otkriti neki delovi istine koji možda do sada nisu bili, koje nismo mogli da čujemo? Ja mislim u stvari da je istina sva negde otkrivena. Ali je pokrivena da se ne zna. Dakle, mi znamo to, ali oni koji donose odluke neće da znaju. Oni znaju ono na osnovu čega su došli na vlast. Dobro. I tu je nevolja, što u ovom trenutku u stvari to vlada svetom. Ali pokriveni su. Mi sad tražimo one koji su govorili, koji su ne govorili, koji su zapisali istinu, koji mogu da protumače šta je govorio Ratko Mladić. Ja mislim da ću ja iz ovih knjiga da izvučem te osnovne stvari i da to bude, pošto ćemo mi u okviru projekta i štampati knjige, odnosno zbornike, i plasirati da se to zna na srpskom, engleskom i ruskom jeziku. I da to ima promociju takvu, da imamo prosto provokativna saopštenja koja će morati da iritiraju ove i da se tiču njihove odgovornosti. Jer kao što je osnovan Haški tribunal, možemo mi da osnovimo i neki drugi tribunal na osnovu toga šta znam. Ja posle ovog našeg razgovora idem kod naše poštovane Smilje Avramov, ona će ovih dana da slavi 100. rođendan i ona je meni i nama svakom željnom istine jak konsultant i sa njom ću se također o ovome razgovarati. U njenim knjigama leži istina, ali njene knjige leže u njenoj biblioteci. I ti spisi, čak i knjige, u jednom trenutku su bili zapaljeni u njenom stanu. Znači, vrlo se pažljivo i pomno radi da se uništi istina. Međutim, istina je... Ili se možda pravi eventualno neka selekcija shodno vremenu i shodno situaciji kome to kada odgovara? Ne znam šta rade, ali vrlo pažljivo rade. Da li pametno rade? Jeste, vrlo. Nije pametno jer to na kraju krajeva dođe po svoje. Kad me pitate odakle je energija, ja se ne bojim ničega što radim. Ja tačno znam da to što govorim i što pišem i oni sa kojima se dogovaram da radim, a pogotovo taj naš general Mladić,
da tu nema nikakvog, nema straha, nema rizika govoriti ono što jeste bilo. A pošto je on i govorio šta je radio u vreme rata, znači u knjigama koje sam objavila je objavljeno. Znači, nema manipulacije. I to je nešto što čime mi u stvari sad pomažemo i rad našeg tima za odbranu. Jer sad je presudna ta bitka da se sve to što se potiskivalo, da se sada u stvari kanališe u taj zadnji čin, da se generalu Mladiću uklone optužbe koje mu ne pripadaju. Da li zaista verujete da će se to dogoditi? Znam šta želite. Ne verujem da će Hag to prihvatiti, ali ja znam, mi znamo potpuno, njegova energija je neuništiva. Čovjek sa toliko oboljenja, odnosno da takvu ima energiju, da je on u pauzi rekao svom sinu i supruzi lekaru, doktoru Lekiću, koji je ušao kod njega da vidi šta se dozvoljeno mu je da... On je rekao, niko mene neće pobediti, ja ću sve njih nadživeti. I to nadživeće njegovo, u krajnjoj liniji, njegovo delo će nadživeti, nadživeti laži. I zato je važno da podstičemo narod, da slavimo njegove borce koji su učestvovali u tim rizičnim, napornim, strašnim operacijama. I zato je važno da se zna i koje su to međunarodne snage do sad, međunarodne, koji su to ljudi iz inostranstva, koji su to naučni umovi, podržavali i govorili šta jeste istina, ali nije dopiralo do Haga. Sad možete misliti kad jedna lažna tvorevina postane presudna, lažna tvorevina, to nije osnovano ni na koji zvaničan način, to je odigralo ulogu Clintona, ne znam, u ono vreme, pa i dan danas to, nema veze Clinton. Ima Bžežinski je davno napravio svoj projekat na osnovu tih tvoraca međunarodnog novog svetskog poretka, videli smo šta nam donosi, kako nas uništava na najstrašniji način. Uništava tako da, na primjer, odlazak u vojsku nema više smisao borbe za svoju otadžbinu, nego idemo tamo da nas uči NATO pakt. Kako se ratuje. Tako je. Da, nažalost. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan također. Koje se vama? Poštovanje vama, poštovanje gošći. I imam pitanje i za voditeljku, u stvari ne pitanje, nego više bi to bila sugestija. Ja sam, pošto gledam televiziju našu isključivo i ruske kanale, pa gledala sam emisiju Večesel na Vladimiru Solovjovem. To je ono, ne propuštavam, bila je posvećena presudi generalu Vlatku Mladiću. Dobro. Gdje je fantastično o tome govorila Jelena Guskova, ne bi izdvojila ni Jakova Kedmija, o situaciji na ovom našem nesrećnom području. Naravno, građane upoznajte, recite malo više o tome, šteta što to nije preuzeto, naravno ta debatna emisija. Koliko Ratko Mladić ima podršku od građana Rusije, klub podrške, i koliko oni znaju o tome i prenose o tome više nego što mi, naši, u stvari naši političari, Hrvati su stali iza svojih generala i nešto niže od generala, naravno, podoprte državom, a naša država nije stala iza naših generala. Mislim, političari, oni koji su sve zakuvali, oni su je izvukali. A oni koji su ostali da brane narod, oni su postali žrtve. I mi, praktično i ja se osjećam tako, izdali smo ih. I tako ja bih voljela više o tome da kažete da za ove rusofobe, jer je toliko očigledno vrišti da je rusofobija na svim, te samo još mi treba da se pridružimo.
Dobro. Mislim, mi kao narod nećemo, neće ni u Crnoj Gori, neće ni u svim srpskim zemljama, ali hoće korumpirana vrhuška. Hvala puno, prijatno. Hvala vam što ste se javili. Sada, ako se ne varam, gledateljka je pitala zašto nismo preuzeli jednu kvalitetnu emisiju koja je govorila o tome kako ruski narod podržava Ratka Mladića. Ja sad moram da napomenem da mi ne možemo tek tako da preuzimamo emisije sa drugih televizija. Ja ne znam koja je to emisija, ali znam kako ruski narod podržava generala Mladića. Je li moguće da ga u Rusiji baš više cene nego u Srbiji? Pa ne daj Bože da nema Rusije. Da nema ruskog naroda, da nema tih nevladinih ruskih organizacija. A kako naše nevladine organizacije? Pa one su nastale kao antidržavne, kao antisrpske. Nema uopšte sumnje. U Rusiji je ruski narod ponovo doživljava sad, u stvari ja često tamo bivam i direktno smo ovako srcem i opredeljenjima vezani. Dakle, imam potpuno unutrašnje saznanje. Kad odem tamo, oni kažu šta Srbija misli. Ja kažem, Srbija šta misli ne interesujemo, zato što ne pripadam tom opredeljenju. Kad se kaže Srbija, onda se misli na vlast. Dakle, vlast ne znam šta misli, jer da nešto misli, drugačije je jedno. Kad ode ministarka tamo i podravi ga, i to misli. Rusija ima ugrađen u vaspitanje, u temelje vaspitanja, ima taj patriotizam i prepoznavanje tradicionalnog pravoslavnog vaspitanja i opredeljenja. On danas kad kaže ja sam Rus, to je nešto što prosto osjećate kako iz njega izbija to dostojanstvo. Kad kaže da je Rus, on podrazumeva da mu je brat Srbin, da mu je sestra Srpkinja. I tako se vaspitavaju. U školi se vaspitavaju. Znači, to je nešto što mi ne možemo da preuzmemo, jer su nam temelji ove države razljuljani i nema šanse da se to održi. Ovdje ja praktično znam i uvek o tome govorim. Na jugu Rusije, ispod Kavkaza, u jednom malom mestu, Armaviru, počeo je da se osniva kao reakcija na hapšenje generala Mladića. Aleksej Petrik i njegova porodica, zajedno sa njihovim prijateljima, krenuli su da osnivaju društvo prijatelja generala Mladića. Na dan osnivanja, znači tu nije bilo dvojbe, do danas to je postao jedan veliki međunarodni pokret iz malog Armavira gdje ima 120.000 stanovnika. Ali tamo je i crkva ukomponovana u to. Tamo je kozački pokret ukomponovan u to. Kozački pokret u Rusiji je nešto što zaista čini jedan specifični oblik sigurnosti ruskog naroda. To je narodna vojska. Oni su prolazili kroz... Dajte mi da pokažemo našim gledalcima kako izgleda patent u kozačkom činu. Evo, ja verujem da će moje kolege da mi izađu u susret ovoga puta i da ćemo uspjeti našim gledalcima da pokažemo kako je Ljiljana Bulatović postala pukovnik. Hajde to da kažemo zapravo kako, na koji način. Pa evo ovako, sve ovo o čemu govorimo, sve je utkano u taj čin. Jer oni prate mene od 97. godine, to u nekoj javnosti, toj nacionalnoj, i naučnoj, kulturnoj, oni prate šta ja radim, oni nagrađuju moje knjige koje pišem. To su najveće nagrade. Evo, na primjer, tu je i Savez pisaca Rusije imate. To je sve utkano, tu ima proces čitav. Ja sam tragom toga objavili su mi na ruskom jeziku knjigu. Objaviti knjigu o generalu Mladiću u Srbiji, a da vas niko ne podržava zvanično, mislim ono. Objaviti film potom o ruskim dobrovoljcima koji su izginuli u braneći Višegrad.
u Rusiji bolje vide i više poštuju nego ovde. Ovde sam ja naporno telo, naporan lik. Samo nešto dodajem. Znači, ja sam bila, na primer, na tom najvišem zasedanju najvišeg rukovodstva vojnog kozačkog, gde nijedna žena nije bila. Ja sam bila na smotri tamo u mom armaviru kad su slavili godišnjicu obnavljanja kozaštva. Jednom ću da vam pričam o tome šta znači kozaštvo i zašto bi bilo dragoceno da se u Srbiji malo više na tome poradi. Da, rekli ste mi, nije ovi muškarci obuku te uniforme, puste stomačiće i odmah misle da su kozaštvo. Ubiće me. Pa nije to baš tako jednostavno. Ubiće me. Da se našalimo, naravno. Da se našalimo. Ja sam izabrala ovaj put. Ja sad već imam poziv u oktobru mesecu da dovedem novu grupu mladih ljudi koji su zainteresovani i koji znaju šta je kozaštvo, da dođu u Armavir, da učestvuju u toj 11. po redu naučnoj konferenciji o razvoju kozačkog pokreta. Svake druge godine se održava, tako? Svake druge godine. Ali oni imaju, mislim, to je fantastično. Oni su, kad je general osuđen, izašla je odmah pesma koju su napisali mladi ti dečaci iz škole, sa univerziteta na kome su kozaci. Napisali pesmu, komponovali, izveli, snimili i poslali nam. I to je stiglo do generala Mladića, podrška, naš general Mladić. Znači, to je nešto što u njima buja. I to je... To nije tako jednostavno, ali kod nas nema taj status. Onako je malo, eto sad, kozaci, šta je to? Iz neznanja. Iz neznanja, htio da kažem. Ajde vidimo ko nam se javio, kratko, ja mislim da je ovo poslednje uključenje za ovaj deo emisije. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vama, vašim gledalcima i svim slobodnim ljudima, Srbima koji se bore za istinu i pravdu, da se oslobode jarma i laži koje se tovare na srpska leđa i srpski narod. Podsjetit ću srpske gledalce pravoslavne vere da je naš veliki vožd još 1812. kod manastira Vraćešnice dao zavet, napisao sa svim kremom, tako da kažem, sa svim značajnim ljudima, Srbima, zavet Rusiji i borbi srpskog naroda. Znači, mi nemamo oko čega da raspravljamo, još je naš veliki vožd udario temelje i dao obećanje na vernost i uvek da se nađe pri ruci ruskom pravoslavnom narodu. Druga stvar koju bih hteo da istaknem, mi smo nešto mnogo zaboravili. Naprimer, posle 45. u Austriji je osuđeno ukupno 35 nacista. U Srbiji je ubijeno klerikalno fašistički vođa, ovde poznat kao Josip Broz, ubio je samo 650 pravoslavnih sveštenika, a u nacističkoj Austriji je ukupno osuđeno 35 nacista. To porediti govori da ovo što se događa, to se događalo mnogo ranije, a mi ništa nismo uradili. Fašistički, nacistički vođa je prihvatio 2000 ustaša u svoju partizansku vojsku, koji su komandovali i ubijali srpski narod, rušili srpske manastire. Ostala su groblja neobeležena, preko 700 grobnih mesta i jama do sada niko nije obeležio. Pozivam nesretnog Vučića koji kreće u nacističku Hrvatsku da ponese sveće, da upali od Sremske Mitrovice, od drugih mesta, na primjer u Hrvatskoj Dubici je iskopano 50. godina preko 7.000 srpskih žrtava. Niko nije zapalio sveću. Ja moram evo kratko da vas... Preko 40.000 koji su danas nalaze ispod... Gospodine! Hvala. Imate li neko pitanje konkretno?
Imam pitanje, zašto država Srbija ne podržava ni jednim dinarom svojim muzej genocida? Zašto ne podržava srpski memorial? Podržava, nego nema to da radi. Radimir Krestić bori se za istinu, pravu da se izlože srpske žrtve. Hvala što ste se javili. Hvala. Hoćemo da dakle, govorimo. To je stara tema koja se povodom teme ove o kojoj govorimo vraća. Međutim, ja hoću da kažem da ono, utoliko je veća zasluga generala Ratka Mladića. Te podele srpskog naroda na jedne, na druge, na treće, ta sukobljenost koja traje je... Postojala opasnost da se desi kad je ovaj rat počeo, 1991. 1992. Znači, general Ratko Mladić je uspeo da prevaziđe sva ta opterećenja, iako je bio vaspitavan u tom socijalističkom duhu, u tom bratstvu, jedinstvu, da prepozna šta je opasnost za srpski narod i da zadrži taj srpski narod u jedinstvu, da nema razlika u nekim političkim, ideološkim i drugim opredeljenjima, nego osnovno patriotsko opredeljenje. I ono što je znači posebno važno, to je da se... Ja zastupam to mišljenje, da ne treba sad ići na te razne rehabilitacije bivših političkih i drugih opredeljenja, nego se izboriti za jedinstvo na taj način što ćemo prepoznavati činjenice i okolnosti u kojima su se te činjenice dešavale. Znači, svako od nas, naročito ova moja generacija, ima ranu i sa ustaške, i sa četničke, i sa partizanske strane. I kako sad mi u sebi da rehabilitujemo koga i šta? Moramo da pomirimo, da znamo da je to, ali da znamo i šta znači biti Srbin danas. A to ne govori niko. Za mene je Srbin general Ratko Mladić. Hajde da vidimo ko nam se javlja. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Ne možemo da vas ne uključimo, zovete u tolikom broju. Ja ću kratko da pozdravim gospođu Ljilju i moj dever general Radošević je zajedno ratovao sa generalom Mladićem i ja sam primala izbeglice i decu koje je spašavao Mladić i sretali smo se i sigurna sam da će da nadživi sve. Eto to toliko i svaka vam čast na hrabrosti. Najtužnije mi je bilo kako je nečasno odveden, ali sam sigurna da će da preživi ako ga mi budemo podržavali u duši, zato što je posebno častan čovek bio i nije napravio nikakvu grešku. A svi oni koji su se borili za njega su smaknuti. Hvala što ste se javili. Hoću povodom ovoga da kažem jednu zanimljivu činjenicu. U startu je jako teško bilo formirati glavni štab. I to će biti deo priče. Jako teško. Ali od trenutka kad su formirali štab i kad su se zakleli jedan za sve i do kraja, niko iz glavnog štaba nije ni smenjen, ni odstupio, ni prevario, ni izdao do današnjeg dana. Znači, to je nešto što govori da Srbin može sa Srbinom da vodi najžešći rat ako je u sebi vaspitan da bude čovek, da poštuje istinu i da voli svoj narod. Jasno. Ja bih voljela samo da se dotaknemo priče i o zdravstvenom stanju generala Mladića. Kako se on sada osjeća obzirom na to da često imamo apel upravo njegovog sina Darka u novinama. Može se s vremena na vreme pročitati da apeluje da mu je zaista potrebna pomoć. Njemu je zaista potrebna pomoć. Prosto, sramota je srpske vlasti u tom trenutku što su dozvolili uopšte da onakav bolestan, potpuno bolestan, da ga onako preruče u Haški tribunal. Znali su da nema šanse tamo ni da ga leče, ni da ga izleče, niti da mu je mesto tamo. Ali makar da su. Tad je bila gospođa ova koja je i danas na vlasti,
tad je bila ministar zdravlja i tako, bili su Slavica Đukić-Dejanović i Zoran Stanković, mi smo ih pozvali da razgovaraju sa njim. Oni su se oglušili od svoje osnovne profesije, od zakletve svoje, da puste onako bolesnog čoveka, da ga tamo odnese, da ga masakriraju. I uprkos tome, eno ga, ima još nešto što hoću da kažem, što se meni dopalo. To na kraju, kad on više nije mogao u Hagu da trpi, da sluša te baljezgarije i to sve, kad su upomenuli Srebrenicu, ove majke su počele da kašlju i tako te svakne su. A on na kraju je u stvari, napuštajući, opsovao. Istina je da je opsovao. Dobro. I svi su onda počeli jao da se cekiraju što je opsovao. Ja kažem, pa nego šta će da radi? Pa on je srpski oficir. Pa nije, ni Stepo Stepanović, nije ni Živojin Mišić, nisu govorili blagim rečima. Književnim jezikom, da. Nego kad je dolazilo frka, to je jedini mogući odnos. I tako sam zadovoljna. Posle toga je ta zakletva došla potpuno prirodno. Da se mi borimo na svaki način za istinu. Ljiljana, evo, tom rečenicom ćemo nekako i završiti naš razgovor. Mi ćemo pratiti projekat za istinu. Jeste, vi ste prvi i dobili, zato što stvarno zaslužujete ove ekskluzivne informacije. Hvala vam zaista i eto, kao što rekao, podržavat ćemo i pratiti razvijanje ovog projekta. Ja verujem da ćete, kao što ste u mnogome uspjeli, uspjeti i u ovom. Uspjećemo, zato što se sad javljaju neki novi ljudi koji su bili potisnuti u toj svojoj pozitivnom opredeljenju. Iako se javljaju neki iz komercijalnih razloga, i to ćemo mi da udenemo u naš projekat, da vidimo šta ćemo sa njim. Hvala vam još jednom na divnoj energiji. Hvala vam i vašim. Imate sjajne gledalce, očigledno iz našeg tog miljeja. Jeste, tako je. Slažem se, sjajni gledalci će sada pogledati najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Odmah nakon toga gospodin Aleksandar Šapić, predsjednik opštine Novi Beograd i kandidat za gradonačelnika Beograda sa mnom u studiju. Ukoliko imate neko pitanje, možete ga postaviti na 011 265 0485. Pre toga vesti.